Dobro se ovdje. Dobro, sve vrem. Sam tu je. Kurat ćemo, bože moj. Jel planiraš možda da pričaš sa komšijom? On je dao izjavu za medije. Dobro, dobro. Šta da vam kažem? Pa dobro, da li ste se čuli s Markom, sa nekim od njih? Ja ćete ga sada dovesti ovdje? Idem svoj kući sad malo. Idete kući, jeste vi dobro? Da li je bila Anabela?